Dragi prijatelji, dobroveče. Hvala što ste se večeras okupili u velikom broju. Hvala svim sponzorima, svim medijskim kućama koje večeras prate drugi kraljevski muzički festival. Molim vas da, sada ću da kažem mi iz Kraljeva, ali je jako nezahvalno jer imamo jako veliki broj posetioca iz čitave Srbije. Pozdravljam naše posetioce koji su došli iz Beča, iz Bugarske, Rumunije i svih okolnih država. Otvorit ćemo ovaj festival najnovijim singlom, tako? Ali do tada da pozdravimo publiku i da najavimo našu domaćicu Draganu Mirković. Dobro večer, Kraljevo, dobro večer, dobri ljudi. Evo, otvaramo drugi kraljevski festival i ja vam od srca želim da bude tradicionalno svake godine i svake godine sve bolji i bolji. Hvala vam što ste ovdje sa nama da nam pomognete da naša akcija za pomoć onima kojima je to potrebno da uspe i zahvalna sam vam na tome što, zahvaljujući vama, mi možemo reći da je ovo naše veče uspelo. Hvala od srca! A ja bih volila da mi krenemo sa pesmom, jer to nekako mi bolje ide od ruke, da budem iskrena. Pre nego što krenemo sa pesmom, malo iznenađenje za vas, vi ste, da kažemo tako, i generalni pokrovitelj cijele ove manifestacije, iskreno vam se zahvaljujem ispred udruženja Prvenstveno dete u srcu, ispred svih ovih ljudi ovdje kojima ste upriličili posle, ja mislim, više od 20 godina svoj dolazak u Kraljevo. 15, ajde, nemojmo pitati, baš 20 mogu. Ja ću pozvati da nas je na pozornici pridruži Damjan Šijanović, jedan od najmlađih članova našeg udruženja. Izvoli Damjane. Damjan ima, želi nešto da vam kaže, a onda će nam se na sceni pridružiti i naše devojke iz Fashion Studija. Izvoli Damjane. I velikom humanom srcu, Dragani Mirković, hteo bih u ime organizacije Dete u srcu da poželim dobrodošlicu u naš grad. I zato, Dragana, neka vam Bog podari sve ono što nemate, a želite, i sačuva sve ono što imate, a volite. Hvala najljepše, ja ne znam sad kako će posle ovog pevati, najiskrenije. Ovo su najljepše reči koje sam čula u posljednje vreme u životu. Damjan će da iskoristi priliku da uzme da vam se zahvali jednom plaketom za humano srce, jer Dragana Mirković, pored svega onoga što nam pruža na svetu estrade, jako puno toga imali smo prilike da vidimo i kada je humanost u pitanju. Dragana Mirković, humano srce, plaketa, udruženje građana Dete u srcu. Hvala vam od srca, dragi moji, hvala ovom prelepom i prestatnom dečaku, hvala devojki za cveće. Ja se sada nadam da mogu da počnem da pevam, jer umjesto toga počet ću da plačem od sreće i od ovako divnih komplimenata i reči, zato je bolje, molim vas, hajmo da krenemo sa muzikom. Hajmo! A ja ću pozvati opet neke mališane, to su mališani iz našeg plesnog kluba First Steps, koji će vam se pridružiti ovdje na pozornici i predstavit će nam dečji brend Serbika iz Kruševca, koji je jedan od darodavaca. Pogledajte kako su lepi. DJ, izvoli! Sola ti, y mañana,
Prištini. Plesni studio. A sada, dragi moji, ja mislim da mi možemo i ovako. Staro, čega ću te ove noći?
samo da znate. E sada, sada ćemo krenuti sa onim osnovnim delom naše večeri. Ovo je, kao što sam rekla, zagrevanje, početak. A mogli bismo za početak nešto bi ja, šta kažete na to? Ja mislim da će to onako zvučati baš dobro. Ali, da pevamo zajedno, ne može? Da probamo. Kad lodu svice sa mog ramena, kad se ugase zvijezde iznad mojih obrva, goreće vatra u mojim očima, za tebe jedino naših noćima. Ubeđena sam da ćete biti oduševljeni koga smo vam sve dobili. Hvala vam puno!